kažete mi vi šta mislite o ovome svemu. Pa vidi ti sami šta ima da mislimo. Nije dobro. Jeste vi čuvali svinje? Pa da. I? Pa dva komada u Zoše. Još mjesec dana treba se oprasiti, vete. Velike? Po 200 kila. Koliko ste ih vremena čuvali? Dve, tri godine kako čuvamo. A jesu vam isplatili odmah ili još? Ne, ne. To će da vidimo tek. Je vam to, da tako kažem, život, to vam je hrana? Pa jeste. Pa, može tako da se kaže. Pa, sigurno. Svi seljaci. Seljaci. Vama? I nama su dve, jedna 250 kila prasna za 8. mart je trebala sad da se oprasi. E, znate kako će da vam plati? Ništa, niko ništa nije. Pa ne, oni su dužni da vam objasne. Niš, rekli su, platit će se. Kada i kako, i oni ne znaju. Tako. A gde ih voze? Pa jedne na deponije, jedne kažu, kod Mirka mesara. A zašto na deponiju? Pa ubijaju ih, kaže, nije, ne znam zašto. Tako. A vaše šta su radili? Ubili... Pred vama ubijaju? Pa da. Evo vaš komšija ovamo. Čovjek se rasplaka, pobeže. Pa sigurno. Pa, 10 mala ima. Pa tako je. I mala i velika, sve ništa. Cela stada nema. Evo. Ništa. Ko je vas? I njemu. Unović? Ja sam. Sakrio sam se. Što se maskirao? Nisam bre ladno. Jedva te poznajem. Ne, te. Napokon izašao neko da zabeleži nešto, a? Pa ja sam izašao, oni me jure, ja ne dozvoljavam da me jure. Pa pametno. Treba da se čuje i da se vidi. Ajde da se čuje, kažete mi i vi. Koliko smo godine do sada, to nismo doživjeli da nam isprazne štale. Da. Još nemamo rezultat, ne znamo da li su stvarno zaraženi ili su. Ne, niste vi razumeli, ovo je preventiva. Sva sela u okolini Pirota... Da, preventiva, do toga. Preventiva da ne bi došlo do toga jer su divlje svinje zaražene. Nijedna naša domaća svinja nije zaražena. A šta misliš, nije. Ove divlje svinje? Kako njih da... Pa ubijaju ih. Vama su uzeli? Uzeli još je. Uzeli još je. Koliko? Tri. Tri. Kostulju koja je dva meseca sprasna i dva je onakva oko 100 kila. Čuvali ste, hranili, mučili se. Mučio sam se, da, za sebe sam obezbedio za zimu da ima, nisam mogao voda za koljena, gde da smestim, recimo, da sam to zaklao, da ne dozvolim da mi da uzmu. Neki su ranije klali, jeste čuli to? Pa neki su klali, ja sam imao višak, ja sam dve prodao, ali šta, nema... Zamrzivači samo da punim. Zamrzivači su puni, mi smo se pripremili za zimu i proleće. Ovo kada odraste da zakoljemo... Za jesen. Da, za jesen. Kao domaćini. Tako je. E sad su štale prazne i ne znamo šta da čuvamo. Vazduh samo i... Mnogi su ostali bez posla i ovo im je život. Tako je, tako je, tako je. Od toga su živjeli. Farme ljudi imaju sa svinjama. Ajde. Kažu jedan čovjek, tu ima farmu. Farma je onaj su kak tamo desno. Pa do Borka, Zečića. Vladica. Vladica on ima. Čovjek uzeo kredit da napravi tu, taj objekat da napravi, razduži i zatvori nekoliko prasulja da proizvodi i da prodaje. I koliko su mu... Osam valjda. Sedam ili osam, nemoj, ne znam tačno, nisam prisustvovao. Evo, mi čekamo, sad ubijaju ove. Ima 10 prasića i dva velika. Onda ubijaju, to je tako neorganizovano. Juče smo išli dole, izvadi bilet, posjedovni list, ovo. Čekaj dole u red, jedan prasulje bi bilo u jedan kamion, a u drugi kamion drugo i dole 3-4 sata ja čekam u klinici kod Mirka. A jesu oni zapisali? Zapisali brojevi, mi idemo tamo na licu mesta da prisustvujemo merenju. A koliko su to ljudi u selu, ovdje u izvori? Jesu pravične cene? Molim. Jesu tržišne cene ili koliko se recimo po jednoj? Mirko ima jednu cenu koja je... Dobro, ali neko... On hraničar u Pirotu. On ima jednu cenu, onu malo višu cenu dotira Republika. Tako piše ovo. Ja, oni su odredili cene.
po kilaži? Odredili cene za prasulju 35.000. Po komadu? Po grlu. Znači, po grlu. Se... Đuture, što kaže narod. Tako je, tako je. A dole on meri, dole zbog njega, kažu. Ništa ne može da se izmeni više. Nema ništa. 180 si mogu ovako da prodaš, a sad je dole, piše u papir. 145 dinara, a cena je 155, on plaća 145, a 155, do 155 dotira Republika. Da. I to je naplata, piše tamo u to, kroz 90 dana od Republike, a Mirko, ja sam ga lično pitao, kaže sutra uplaćujem, znači da ne mogu da pozivim. I tako.